znamo, je da? Da. Aj, predstavi se. Ja sam Slobodan Katanić, imam 23 godine iz Republike Srpske, iz Kelana. Ali bio si u Novom Sadu, je li tako? Da. Dobro. A kaži mi, ovo je nova frizura, je da? Da. A gde si pravio frizuru? Pa kod frizerke. Koje? Nade. Kod Nade? Da. Gde? U Bajnoj Bašti. U Bajnoj Bašti? Da. U Bajnoj Bašti? Da. Pa čekaj bre, gde živiš ti? Pa ja živim preko mosta. Bajna Bašta i Kelani razdvajaju most. Aj, pa tako kaže, ja nisam čuo u životu neko živi preko mosta. Da. Jeli, sad lepo da mi kažeš ono što si rekao u Novom Sadu, aj već kad si došao ovde u Čačak. Barbika, ko ti to dao, taj nadimak? Menadžer Bane Obradović. Pokaži ga, ko je to? Ovaj tu. Zaključak bi mogao ovakav da bude. Bane Obradović je menadžer Ace Lukasa, Željka Joksimovića i Barbike. I šta kažu ljudi kad su te videli na televiziji? Kažu da je bilo super. Šta ćeš sad pevati? Ne moli me Ostoje. Koga? Ostoje, ne moli me, ja sam srećna. Kako? Ne moli me, ja sam srećna. Dobro, molim vas narode, tišina, peva Barbika, prema tome... Nemoj me, ja sam srećna sa svojom slobodom. Nema druga mi razloga da se mirim s tobom. Pa i da me život kazi zlato moje, pre bi smiju milovala nego lice tvoje. Pa i da me život osudi na muke, rijeka bi me zadrvila, ne bi tvoje ruke. Čekaj, samo tišina, molim vas. Što ste toliko ljudi nestrpljivi? Aj, skini taj kaput, tu jako. Da skinem? Da. Ovo je već bolje. Ovo je već bolje. Jeli? A gde si farmerke kupila? U Bajnoj Bašti. A? U Bajnoj Bašti. Čekaj, kupila, jesi kupila ili kupila se? Ja ne znam. Pa pitao si ja sam kupila u Bajnoj Bašti. Jeli? A sad ozbiljno te pitam, pazi. Nisam stigao u Novom Sadu zato što je brzo su išli kandidati. Jer ti stvarno hoćeš postaneš pevačica? Pa hoću, što da neću. Čekaj. Čekaj, dođe vam priđi širi. Priđi, stale. Do kraja, care! U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin! Popjevaj, zapjevaj, o boj, Dragane, popjevaj, zapjevaj, o boj, Dragane, kojono juče i jutros, kojono sinoć i jutros. Odakle si ti? Gospodin Milinković Mirko. Odakle? Iz sela Gonja, opština Sjenica. Gdje je to? Ispod Jedovnika. A gdje je to? Put od Sjenice do Nove Varoši. 12 kilometara od Sjenice prema Novoj Varoši. Ti si pevao negde? Ajde još nešto otpevaj, ajde. Lekovito bilje sokole, kaže Crnogorac. Ne mogu da, kako
Kako ću da gudim? Kome svira Crnogorac? Njemu. Ajde, pusti ovo. Pustio sam te. I gusli gude, a gudalo neće. Nešto mi se po gaćama kreće.